Ovo su vesti televizije. Dević, na sajmu omladinskog preduzetništva koji predstavlja završetak ovogodišnjeg rada na programu omladinsko preduzetništvo, pored srednjih škola iz Beograda, Lazarevca, Smederevske Palanke i Smedereva, prisutni su bili i učenici Velikoplanjanske gimnazije. Sajam je prilika za učenike da predstave svoje preduzeće, vide druge prezentacije i takmiče se sa drugima za priznanja. Komisija sastavljena od preduzetnika je nadležna za ocjenjivanje i dodjeljivanje priznanja. Iz naše škole su ukupno više 4 firme, Seske Pumeri, Inspiracija, U-Mark i Hands Only. Firma Seske Pumeri pravi, znači Seske Pumeri, htjeli smo da razvijemo čisto svakodnevnicu, one monotone sveske koje se nalaze po knjižarama i da pravimo seske po želji kupaca. Firma Hands Only se bavi proizvodnjom nakita, U-Mark marketinškim poslovima i Inspiracija se bavi bookmarkerima i svim ostalim plastificiranim proizvodima. A pored ovih 20 škola koje su bile, bilo je puno velikih firmi kao što je MTS, Comtrade, ProCredit banka, Banka Inteza. Super smo se proveli i puno smo naučili baš od tih velikih firma kako trebamo da izgledaju naši štandovi i kako trebamo da se predstavimo na sajmu. Mi smo bili učesnici sajma omladinskog preduzetništva koji je pod aktivnost tog sajma. Predstavili smo bili sa 4 preduzeća, onako smo osrednje prošli i ono što bih ja posebno istakla u ovom trenutku je da smo uspostavili neku saradnju onako koja daje izgleda na bolje razumevanje sa privredom, odnosno sa biznis sektorom i ovako javnim sektorom, odnosno školstvom u budućnosti. Naime, u prirodi tih sajmova je da se sredine iz kojih učenici dolaze što bolje predstave. Mi smo naime dobili grantove od Norvežana i opremili nekim skromnim mašinama svoja preduzeća, ali je bilo potrebno da se još to pomogne kako bismo pojačali svoju vidljivost, znači, na sajmu. I tako, recimo, valja istaći, pošto je jako kratko vreme za razgovor, da je Hemix naše privatno preduzeće, deo, mislim da su oni, odmah pristalo da bude finansijer tih dodatnih naših aktivnosti, tako da smo mi onako prilično dobro opremljeni, otišli na sajam i ovom prilikom im se zahvaljuje. Mislim da ćemo biti učesnici i sledećeg sajma omladinskog preduzetništva. To je u stvari aktivnost koja traje godinu dana. Tako da sad već imamo neka iskustva, pa se možda možemo nadati nekoj nagradi sledeće godine. Ono što je najvažnije, to je da su đaci naučili nešto o biznisu, o privatnom preduzetništvu uopšte, da su jako pozitivno reagovali na to, a ja bih istakla, evo, i to da je jedan veliki, veliki broj kolega zaista razumeo o čemu se radi i ja sam jako zadovoljna zbog toga. Imali smo, kao što rekoh, 4 firme, od kojih se jedna bavila proizvodnjom svezaka, po naručbeni kupci su u Korici, to je onako interesantno. Druga firma se bavila proizvodnjom bookmarkera i identifikacionih kartica. Bookmarkeri su sa posticajnim različitim porukama koje su opet mogli da se izaberu po želji kupca. Treće preduzeće se bavilo izradom novogodišnjih ukrasa, to je ovako aktualno sad u ovom trenutku, i izradom nakita. A četvrto preduzeće je preduzeće koje se bavi propagandom, različitim tipovima flajera, plakata, čak imaju ambiciju da snimaju i malo TV i novinske reklame. Ministar za ekonomski razvoj Dinkić je govorio na sajmu preduzetnika, on je se obratio i nama, znači omladinskom preduzetništvu, koji inače u ovom trenutku finansira norveška nevladina organizacija Business Innovation Program. I onako, obećao je da će i naše ministarstvo, a 3 ministarstva su u pitanju, jedno je ministarstvo to ekonomski razvoj, drugo ministarstvo je naravno ministarstvo prosvete i treće za omladinu i sport u budućnosti, malo više podržavati preduzetništvo koje se sada pojavljuje u nekim školama kao pilot projekat, ali verovatno će biti uvedeno kao projekat u škole, odnosno kao redovni čas u najpre srednjih stručnih škola, možda i neki drugi. Pošto je to jedan od retkih načina da se poveća nezaposlenost u ovoj zemlji i počne sprovodi strategija održivog razvoja. Osnovni cilj projekta omladinsko preduzetništvo je razvoj preduzetničkog duha i kulture među učenicima završnih razreda srednjih škola.
Grupa učenika simuliraju poslovanje preduzeća osnivanjem i funkcionisanjem takozvanih omladinskih preduzeća. To jest, kroz stvarno poslovanje stiču znanja, veštine i iskustva koje mogu biti dragocene u daljem planiranju života i karijere. Inače, ovaj projekat se u potpunosti finansira sredstvima Ministarstva inostranih poslova Kraljevine Norveške.